Način života Roma Čergara mogao bi se nazvati i potragom za boljim životom. Bez stalne adrese navikli su na česte promene. Tako je kažu i umetnosti. Slično bi se mogla smatrati i sudbina nekada jedinog pravog romskog teatra u nas. Suno Eromengo nastao je 2005. godine na ovom mestu. Staro porodično imanje Jovanovića iz Novih Karlovaca bilo je prva adresa pozorišta koje će godinama potom slaviti romski jezik i kulturu širom sveta. U Hamletu u stvari postoji jedan deo u toj predstavi gde govore da su došli nomadi koji su igrali predstavu na dvoru kod Hamleta. Ja verujem da su to bili Romi ili Cigani, pa smo mi tako i napravili predstavu Hamleta iz tog ugla, u stvari kad su dolazili ti Cigani. Tako da, eto, na neki način smo i mi ovde počeli u stvari tu neku našu priču u ovoj divljini, uslovno rečeno, a nastavili smo put ka mnogo većim, da kažem, mestima i gradovima i putovali okolo, ali eto da, ovde je nastao romski san, ovde je nastao ceo teatar, ovde je nastala ideja uopšte o teatru. Romski san ime je ovog pozorišta, a i naziv prve predstave odigrane pre više od 1 decenije u Novim Karlovcima. Najbolja dela nastaju u okruženju pozitivnih ljudi, ljudi ideja i želje za istraživanjem, tako kažu. Ovde je moja očevina i to je mesto gde je mir, tišina i ako uopšte može da se čuje ovo iza, ove ptičice i sad taj prizor koji vam daje mogućnost i snagu u stvari i daje vam ideje kako da krećete, šta da uradite. U stvari vas vraća negde u neko vreme gde možete da funkcionišete, da su naše predstave tako i bile iz nekog starijeg vremena i prosto romski san kao san je tražio tako neki prostor gde si mogao da istražuješ u stvari. Kada je formiran Suno Eromengo, bio je jedini projekat sa ovih prostora priznat u Evropskoj uniji kao šansa za promociju romske kulture i tradicije Balkana, ali i potreba članova romske zajednice. I pozorišna priča sremskih Roma trajala je 13 godina. Isto toliko prošlo je od kada je odigrana poslednja predstava. Zavesa je spuštena zbog nedostatka novca, a do novih aplauza kažu ne deli ih mnogo, više razumevanja i podrške onih koji mogu i treba da pomognu. Glumci na to strpljivo čekaju. Snaga i volja postoje, ljudi i dalje postoje, tu su. Bez obzira što je, eto, Jovan Ćirilov, Borka Pevičević, Zablaćanski, Neda Arnerić i mnogi oni pokojni, njihova snaga je još uvek tu i moja vera da ja to mogu dalje da nastavim. Suština cele priče, ono što nismo izgubili, a što nisu mogli da nam uzmu, a to je volja, snaga, želja i potreba da to nastavimo da radimo. Neki naši glumci su u Nemačkoj, u Austriji, neki su u Mađarskoj nastavili ovaj rad. I ja im se divim zaista, jer su oni tamo našli svoj put na svoj način, zato što je jedna od naših glumica se čak i udala tamo za jednog glumca na festivalu koga je upoznala na Kosovu. Znači, izuzetna prilika da se prikaže jedan narod i da se prikaže ta neka kultura nije propuštena, već na neki način upravo ono što ste rekli stand by. I ova livada uvek može da se pokosi i uvek može da se obnovi scena. Međunarodne nagrade kada smo uzeli, nisu ljudi mogli da veruju kad su došli ovde da smo mi celu tu predstavu spremali baš ovde na ovoj livadi, a onda smo došli na ono pitanje kako smo doživjeli taj aplauz, pa samo što nismo padali u nesvest. Bilo je drhte, bilo je plakanje iza scene i kao je moguće. Da, moguće, mi smo uspeli to da postignemo tu međunarodnu nagradu, 36 teatara, još nekih 13 nagrada pored toga, od ukupno 16. To je bio šok. I za nas, i za njih u stvari iznenađenje. Meni je to od uvijek bilo zanimljivo. Još kao malo, dok sam gledao serije, crtane, filmove i tako to, uvijek sam išao ka tvom svijetu nekom glumačkom. I onda samim tim, tata kad je ušao u tu priču svu, ja sam tim putem krenuo i tako nastavio, tako reći. 7 smrtnih grehova poslednji je pozorišni prikaz Novokarlovčana, odigran uz jedinstvenu 3D scenografiju. Mesto okupljanja publike i glumaca sada je depo pozorišne scenografije.
Evo, to je taj prostor. Ovdje su nam bile stolice. Ovako, prolazi su bili sa leve i sa desne strane. Tamo je bila scena. Reflektori tu iza nas. I koliko je ljudi moglo da prati predstavu ovde? Otprilike jedno 120 do 130 ljudi je moglo da bude, ali s tim da nisu svi sedeli, već su bili i sa strane. I ako računamo kamere, novinare, onda je tu bilo i više ljudi, ali često smo igrali 2 puta predstavu, tako da je tu bilo. Ali bilo lijepo, slatko, toplo. To je važan detalj da romsko pozorište u jednoj maloj varoši u Sremu, ovde u Vojvodini, bude puno. Jeste, da, zanimljivo. Svi su mi to govorili kad sam krenuo s celom tom pričom, koji si normalan, gde ćeš ti u Novim Karlovcima da praviš pozorište. Nema veze, pozorište je svugde. Tako da, ako neko bude hteo da dođe, doći će. Mi smo išli na Bali čak da gledamo predstave, tako da nije problem. I onda su oni kao, ma ne, neće to uspeti. Mnogi su bili skeptični, ali ja sam imao jaku volju i želju. I onda kad su došli su i zanimljivo je bilo to što je tako ta mala seoska sredina i onda kad dođe jedna Mira Banjac ili jedna Mirjana Karanović ili ne znam, oni njima to dožive to mnogo lepše zato što je to jedna prirodna sredina, jedna prosto seoska sredina i onda su tu malo i zabave, jel? To bi bilo lepo da se stvarno ponovo čuje aplauz ovde u ovom prostoru koji će biti pun i sa jedne i sa druge strane i glumcima na sceni i publici tu preko puta i da ponovo vratite tu, da oživite tu ideju koja je živela eto više od 10 godina, 13 godina. Pa ja mislim da hoćemo, u stvari želja je jaka, a znate kako, kad je želja tu, onda sve može, a čovjek dok ne udari temelje ne može da sagradi kuću. Voleo bih da to ponovo zaživi iz tog razloga zato što na prvom mestu ja to lično volim, to mi ispunjava. Na drugom mestu jako smo dobro bili ekipa. Na trećem mestu nema nagradu koju mi nismo osvojili ili na kom festivalu nismo bili. Ono što bi najbolje opisalo, ali kratko, nebo je granica. To je dovoljno. Nema limita uopšte, nema nikakvih predrasuda. U umetnosti je sve dozvoljeno. Sve. Priče o ovoj pozorišnoj trupi punile su naslovne strane novina u čak 32 države sveta. Igralo se na nekoliko jezika, na brojnim festivalima u zemlji i inostranstvu. Romi su vrlo fleksibilni ljudi, vrlo se lako navikavaju na promene. Činjenica da toliko godina lutaju svetom i naviknu se na svaki prostor i vreme. Tako da i ovo. Ono što je interesantno, naša ekipa koja je bila tad, recimo, brojila 5, pa onda kasnije 10 članova i onda smo tako rasli. Kasnije, ostalo je koliko je ostalo. Činjenica da je sad ta ekipa mnogo veća, ali svi oni imaju decu koje su 5, 6, 7 do 15, pa čak i 19 godina. Tako da je sad ekipa mnogo veća i vrlo brzo bi se navikli na nove uslove rada. Pogotovo sa tom mladom decom, oni se lako navikavaju i vole, a ovi stari bi naravno bili oni koji bi njih učili i mi bi napravili možda bolje nego pre. Mnogi nisu postigli uspeh koji smo mi postigli. Naravno, svemu tome ima dokaza i na internetu, i u novinama, i svuda. Kod nas su mnogi poznate ličnosti dolazili iz tog razloga zašto mi je bilo baš to zanimljivo. Da je u Novim Karlovcima prvo romsko pozorište, samostalno i jednostavno da su dolazili svi glumci. Ja ne znam koja poznata ličnost nije bila, sad ne mogu tačno da se setim, ali za one koje znam, to su stvarno perfektni glumci. Čak sam ja kad sam imao predstavu jednu zaplakao na scenu, gde je Neda Arnerić ustala i zagrlila. U jednom od novinskih izveštaja lokalni hroničar piše o uslovima u kojima su glumci stvarali. Bez dovoljno novca, sami su osmišljavali scenu, prilagođavali muziku i promovisali predstave. Zabeleženo je takođe da su i kostime pravili od sopstvene odeće, poderene i stare. Mi smo živjeli taj život, u stvari, pozorišni život, ali taj život je u stvari rezultirao i mnogim drugim stvarima. Primer, deca tih glumaca su išla u školu. Znači, možda do tada su imali drugačiju viziju o tome, ali moj tata je tu na sceni, hoću i ja. A da bi ja bio to, ja moram da završim školu. Onda je tu bio neki stimulans za njih. Onda su njihova deca završila i srednju školu. Mnogi su posle toga i dan danas rade nekim
postoje firmama sa završenom školom, što možda ne bi bilo da tog trenutka mi nismo njih stimulisali. Pored tog jezika koji smo mi u pozorištu, ja sam izdao i tu knjigu, ali su deca koja danas jako malo govore romski, ali se ne govori, svi su se urbanizovali negde, spojili sa nekim, kažem, življem koji je tu, pa manje pričaju ciganski ili romski. Iz poštovanja prema drugih deca Roma manje govore romski. Ovde su gajili taj jezik, deca su učila, ali su morali da znaju na sceni da govore, da to kažu i to je bio pokretač u stvari cele te priče. Ali eto, nadamo se da ćemo možda jednog trenutka krenuti u stvari, a taj trenutak je samo jedna dobra volja. Za sada, osim volje, nema naznaka da bi teatar, bar ne u ovoj godini, mogao ponovo da okupi glumce. Osim ako ova priča, koja pomalo podsjeća na već prepričane sudbine glumaca sa početka prošlog veka, ne podstakne ljubitelje pozorišta da pomognu i podrže romsko pozorište da premijerama ponovo slavi umetnost.